Da, pa sertifikacija je prošla stvarno sjajno I ono što sam rekao I njima tamo u završnoj reči je, žao mi je što im nisam držao više treninga, stvarno su dobra grupa I čini mi se da su integrisali na najbolji mogući način ovo što su do sada uradili. Sad naravno ovo je proces koji će trajati sigurno mesecima I godinama u kome će oni sve više I više upotrebljavati ovo znanje koje su ovde stekli, a za sad mislim da su pokazali više nego zadovoljavajući nivo znanja.